super je. A svaki klip je dobar. Širi ljubav, brane. Bez ljubavi čovjek propada. A na što je najveća ljubav? Šta je ljubav? Sad kiši. Ajde, šta, ajde, navedi mi šta voliš još da jedeš od slatkiša? Volim. Pita je bolje šta ne voli da jede. Šta? A? Ne volim kupus. Ne voliš kupus? Od slatkiša. Kupus ne voliš? Volim? Kupus ne voliš? Ne, da. Od slatkiša? Od uopštene hrane. A šta voliš ovako od... šta voliš da ti voliš? Volim... Šta ti voliš da ti voliš? Ja. Šta će on voli? Šta on voli da jede? Ja volim da jedem... Pata! Pata! Voliš? Pođi gatak! A voliš mladi krumpire? Volim. Volim i to. A voliš brženice? To volim. I to voliš? Volim. Volim. Ja volim isto. E, baš mi znači. E, voliš paradajz? To valim. Ja ne volim paradajz. E, ja ću vam rikući. Paradajz, čovječe. Dobar je paradajz. Da. Ima dušu. Jesi jela paradajz svakog? Jesam. Svaki dan, u svaki obrok jedan paradajz. Zemlja sutra. Znači, a šta više, najviše voliš od slatkiša? Ono. Karamele. Karamele, ono. Ne, baš puno volim. Šta pa što Euroblok. Euroblok. Ovo najviše volim. Ali oni veliki. A one i takovo. Ne, pa da. Takovo, ne voliš one i drugi. Ne znam koji je. Oni ima ne Euroblok, ne cijeti ripi, nego Euroblok. Ima nešto premija, nešto... Ne znam. To je loš. Euroblok, to je loš. Loš. A viš koji ima onaj Euroblok, pravi Euroblok. Onaj, onaj... Originalno. Takovo. A voliš Eurokrem na leba? Ja volim. Voliš čak. Voliš, a? Aha. A šta, na primjer... Da voliš palačinke? Uj, to volim. Sa eurokremom. Sa eurokremom, pravim. I plazmom, i bananom. Ja, voliš plazmu i sa mlekom, ono? Volim. Gdje ne voliš biti? Znači... Dobro me zezo! Slatkiši su ovaj... In. Znači ti voliš slatkiši, više voliš nego slano. Slano, a? Pa da. Što se vidi? A voliš torte? Torte. E, torte ne volim. Volim ako samo je puno čokolade. Znači, sa puno, samo čokolade, tako, najviše. Aj, najviše čokolade, daj mi još lomu od. Gdje si, pa ne? Ooo, staraš. Ajde, kada mislim da je dosta, zavidim na budu.